Pa dobro, mi idemo dalje s programom, sad sam uključaje Šefika Jakubović, sad dalje nekih mudolja političkih, pa da vidimo šta ima ona s nama da političari. Dobro večer, ja sam Šefika Jakubović i sa nama su 4 politička manijaka koji predstavljaju svoje stranke, jedan za mobitele, drugi za asfalt, treći droga i jedan za alkohol i još neki, ne znam koji, ali evo vraćamo se jednom i da čujemo što ima da kaže Hasan Hadži Fejzović zvani Brka. Pa reci šta kažeš ti, molim, izvoli. Pa da, mi smo tu, ja sam predstavnik s naše stranke SPP, SPD i mi želimo da pomognemo narodu, da narod znači dobije bolje asfalte, bolje kako zovu rasvjete, da mogu ići na veće pješke kući, da se mogu voziti bez rupa i tako da mi možemo da se krećemo putem bez neke brige i pameti, što naš narod kaže, kontaš, mislim, razumiješ? Večeras sa nama drugi gost, Halis Junuzović. Pa dobro, Junuzović telefoni jesu najkvalitetniji. Međutim, sad se tu postavlja pitanje, ko što u mene starac kaže, da li mi imamo najbolje telefone na svijetu. Mi želimo da narod ima svoje mobitele, da su dostupni u šumi, na šumi, kako god da bilo, u bunaru. Dostupan u čas? Da. Pa znam ja kako vi to mislite, razumijem vas. Dobro, mislim ja ipak da je rakija ovdje nama najbitnija, mislim, bez mobitela može se živiti nekako, ali da ti živi bez rakije, mislim, ako me razumijete sad šta ja hoću da kažem. Međutim, mislim, s mobitelom možeš nekako nabaviti rakije, stare. Rakija je grom, stare, bez rakije nema života ako kontate. Razumijete me šta hoću da kažem? Salkane, šta vi mislite o ovoj reakciji momka? Ne mislim apsolutno ništa o to, nego u mene čale kaže, ako imaš dobre trave, naduvaš se, boli te jaja za sve. Znači, nema nikakve potrebe za rakijom, ode jetra, ode bubreg, nema, znači, to ne valja nikako, nije zdravo, za malu djecu pogotovo, razumiješ, alkoholizam, trave i nekako naduvaš se, dođem kući, sinu, da naduvaj se. Dobro, u redu, zahvaljujemo se puno što ste učestvovali na emisiji, a mislim ipak da Raja neka sama odluči šta će biti i tako da nema problema sa ovim organizacijama za telefone, cestu, alkohol i gudru. Puno se zahvaljujemo još jednom, Raja, glasajte, imate telefon.